učite djecu sve socije. Nosite čitave, ja bolje. Stvarno ću da prenosim. Ja malo ne bi prolazio. Još nešto, molim vas. Nevena, pođi sa mnom. Kažem se sa mnom. Evo idemo odmah prošlo. Mada, žao mi je što je mi nisam nas. Ništa je dobro. Inače, ne mogu sad se poslati. Kako ste prosekali? E, dobro se. E, mi ušta može. E, Kod neke krojačice i ona mi sašla, bilo ono što ja sam. No dobro, da viš. Znaš ima ovo kada logički pukla. Hvala. Ozmi ti kažu. Prvi ću sam da imam pet. E, ostalo ću se klati. E, Igore. Četvrti čas mi ne piješ već. Ozmi ti kažu. Čas te izbacim napolje, tam ti neopravdan i kažem Miki, pa da viš da će biti. Pa, dobro. E, da viš Miki, ne znaš više Miki, da viš da će biti. Ozmi ti kažu. Znate mi kako? Dobro, dobro, to sam završila, sad ću to da vam prepričam, da vam ponovim i da vam kažem što sad treba. Da morate da učute i da završite Đorđe priča. Dođite me! Ne, profesor... Pa dođi! Nisam... Sedi mi! Tu da sedi. Evo ako slušam, bilo što je mogu. Uzmi, ali u kemijsku mi moram paziti. Sam imala tu kemijsku krimen, sam nam izvadila s torbu i ispala poračna revolucija ili kemijska, ali sam je dobro. Tako što sam je ukrat. Za mene imam prošli. Ne, uzmi mladen iz prvog ili te njih ni vrat. Ne, mladen. Završim ću. Dobro, uzmite sve svoje opet piše. Prozor, da ćemo napolje, lepo je vreme, ti se crkuću tamo da vidiš ti drva i to. Dobro je lepo. Pa gledamo, hvala vam. Oči, svakam. Pa vas je tako neće. A, ovo su ti kako gleda. Liiiim. Liiiim. Pa znamo, prosto kad... Liiiim. Oči, svakam. Oči, svakam. Evo, minučite za 15. Ma važno. Sve. Ma sve pa je... Ekološku niš? I je to! Za pet! Dobro, ajde ima da izađu i muča. E, Igor! Če ostaviš sad? Dobro, vizit, prosto. Dobro, vizit, prosto. E, ću ti dam organizatelj, da se vidi kamer. Da se vidi kamer? Ajde, Anastasija. Srbina. Ajde.
Kirilo Metodije. Piši bre to. Kirilo i Metodije. Da. Kirilo i Metodije, oni su bili solunska braća. Došli su u Moravsku da bi širili pismenost. Dobro. Ali kredu moram da reći. Čekaj, možemo je ovo komentariš. Dobro, kaži mi za koje pitanje... Sina! Da razbio ove vraćni iz dosta! Nemoj... Dosta bre! Dosta! Prosto kad krenem ovo neću da glumim. Nemoj. Bumicu. Reci mi samo za koje pismo su zaslužni Kliment i Naum. Kliment i Naum? Da. Pa oni su bili učenici Kirila i Metodija. Pitam te to, za koje pismo su njih dvojica zaslužili? Pa Kliment je bio učenik... Ne pitam te to, nego za koje pismo su zaslužili Kliment i Naum? Dobro bre, tolke nagrade dobiješ kad dobiješ i kad pišeš te sastave, koje pismo pišu? Pa, Times New Roman. Eba, otvori to za sebe. Razumijem. Super. Seri 3. Seri 3, da se čuje to. Seri 3. Ti me, napisa li nešto? Već treći put. Iva! Iva! Nešiću, jače moraš malo. Opet se shvate, ne izdrži, ja razumem. Ajde, x minus 3 puta, ne. Kad imamo pismeni? Sledi.